Moby Dick i tajna civilizacije Mu. Ostrvo čudnovate magle. Vidiče, stari prijatelju, lepo je vidjeti te ponovo. Kao što i sam vidiš, Romi, ova neprocjenjiva vaza nema otvor, ali ipak u njoj ima nečega. Zamisli da je u njoj sveti kamen. Kako bi ga izvadio? Jelo je spremno, učitelju Kamal. Moja majka je napravila tvoje omiljeno jelo. A, moje omiljeno jelo! Dakle, kako ćemo izvaditi kamen iz vaze? Znam! Sveto kamenje je važnije od bilo čega, čak i od neprocenjive vaze. Aha! Matori fosil drži keksići u vazi! To je tačno, zar ne? Morao sam da je slomim, da bih pokazao da mi je samo potraga važna. Sa vazom je lako, ali da li ćeš uvek tako odlučno reagovati? Da, uradit ću sve što je potrebno da okončam potragu za civilizacijom Mu. Vrlo dobro, još ćemo videti. A? Ne, sveta vaza sa pepelom naših predaka! Nema kolača. Ti budala si hore. Pernata napasti, zar ne možeš da misliš ni na šta? Učitelj je mislio da će me preći, ali ja sam previše pametan za to. Videla si kako sam našao rešenje. Pitam se kako je smestio sve školačić u vazu staru 1000 godina, koja pritom nema otvore. Satja, jesi li dobro? Poruka od Moby Dicka. Čeka nas u Laponi. To! Novi kamen! Nova avantura! Gde je Zu? Onaj matori fosil nije u blizini, zar ne? Onda idemo! Bolje nego da se motamo ovuda. Jesi li rekla Laponija, devojko? Onda idemo u Laponiju! Hajde da zujmo! Pogledajte, tamo! Ho, nije valjda! Taj Romi zvuči kao da je prava sila prirode. Moby Dicke! Divno je opet te videti. Zdravo, ja sam Satja. On je Romi. Da, zadovoljstvo mi je, mlada damo. Moby Dick mi je baš pričao o vama. Spreman, idemo! Moby Dick je bio pravu, ti si zaista hrabar. Možeš da pričaš sa Mobijem kao Satja? To znači da si... Hajtnanda, nakal Laponije. Došao si po kamen. Naći ćeš ga na ostrvu Polija. Moby Dick će nas odvesti tamo. Idemo. Mlada damo. Ej! Da niste nekog zaboravili? Prokleta magla, ništa se ne vidi.
Drži instrumente na oku stave. Šta kaže sonar flesk? Još uvek ništa, kapetane. Ali tu je negde. Moj lovački instinkt me nikada nije iznevario. Pokaži se, movidiče. Vidi samo ovo drmusenje. Izuzetno je neprijatno. Ovo je večna magla, da, zveri. Zveri? Kakve zveri? Leviatan. Morsko čudovište veličine 10 kitova. Njegov dah je toliko snažan da se u kontaktu s hladnim vazduhom pretvara u maglu. Da li je ovde? Možda. Pored sve ove magle. Intalda Hur, Sakavak Manir, Valheman, Ipini Hanivana. Dobrodošli na ostrvo Tonija. Predivno je. Ovde nema magle. Kako to? Ostrvo je zaštićeno magijom civilizacije Mu. Pođite, vidjet ćete. Ima mehu, kapetane Kit. Ogroman. To je Moby Dick. Sveti kamen Mu drži maglu podalje i omogućava ostrvljanima da uživaju u svetlosti sunca. Čekao te. Šta? Mogu samo da ga uzmem? Zar ne postoji neki izazov? Zar se ne sjećaš šta je Kamal rekao kada si slomio vazu? Sa vazom je lako, ali da li ćeš uvek reagovati tako odlučno? Rekao si da ćeš uraditi sve što je potrebno da dođeš do svetog kamena, ali bez kamena ovi ljudi ovde neće imati svetlosti. Magla će prekriti ostrvo. Sav život će biti uništen. To je izazov, Romi, da nađeš snagu, da žrtvuješ sve ove nevine ljude zbog potrage za civilizacijom Mu. Tako mi svega, to je najlepše ostrvo koje sam ikada video. Prema mojim kartama ovde ne bi trebalo da bude ničega sem stenja. Moby Dick nas je ovamo doveo. Možda je to jedno od onih mesta na koje Romi odlazi, pa ono čudno kamenje. Kolonija Mu civilizacije. Idi reci stavu, idemo na obalu. Razumem, kapetane. Ja zovem gostoprimstvom sa velikim G. Moram da uzmem taj kamen, Satya. Ako samo i jedan kamen fali, čitava potraga bit će uzaludna. Ako uzmemo kamen, ovi ljudi su osuđeni na propast. Biće to kraj polije, kraj svega ovoga. Oduvek su znali da će neko doći po kamen. Proročanstvo. O, ovo je previše. Moby Dick. Ahab je na ostrvu. Kamen je nezaštićen. Brzo! Ništa ne valja. Nije čak ni zlata. Obično bezvredno parče bronze. Tamo gde je kamen Mu, tu je i blago. Nađi ga. Vrati kamen gde mu je mesto, odmah! Aha, Romi. Ovog puta sam bio brži od tebe, ali možda ti znaš gde je blago sakriveno. Svuda je oko tebe, ova lepota, harmonija, to je blago polije. Vrati kamen nazad ili će sve nestati. Kapitane, pogledajte ovo. To je magla. Moramo da vratimo kamen na mesto. Da izigravaš heroja, a? Pustite ga! Pustite Jezik za zube, užasna balavice. Ovo mi liči na kletvu. Odlazimo, brzo na Pickwood. A ti ideš sa nama.
Znači, Romi, uzeo si kamen. Neka bude tako. Zar ne razumeš? Kamen štiti ostrvo. Moraš da ga vratiš. Tišina, mali. Moby Dicke. Skloni se li će ovaj klinac da strada. Odveli su ga i ukrcali na brod. Da, stižem! Hej, hej, hej! Pazi malo! Zu, jesi li to ti? Ne, nego uspavana lepotica. Otkud tolika magla? Zbog Ahaba. Ukrao je kamen i kidnapovao Romija. Hej, jesi li se ti malo ubojio? Odveži me odmah. Pusti me. Moraš da me pustiš. Ne dolazi u obzir. Toliko treba toga da mi ispričaš, Romi. Toliko tajni o Mu i njenom blagu. Da li se sjećaš kako smo te spasli? Kako te je posada usvojila ove čudne kapsule? Spasao sam ti život, Romi. Bio sam ti kao otac. Možeš mi se odužiti tako što ćeš mi pomoći da nađem ovih. Otac je dobar prema sinu. Ti si običan sileđija. Nikad ti neću pomoći. Nikada! Romi, doneo sam ti tople supice. Ne znam... Neće dobiti ništa dok ne odluči da progovori. Au! Da se nisi usudila da mi se smeješ. Prokleta magla! Šta to bi? Ko rano rani, Murnar pravi on. Ko rano rani, pravi Murnar on. On je Murnar, ko rano rani, ve sreće grabi. Murnar je pravi on. Evo ide sada malo, sve manje ove supice. Biće dobro, biće sjajno, biće jako ukusno. Ukusno. Povrćni paprikaš s egzotičnim začinima. Jesi li poludeo, Zu? Hoćeš da nas pronađu? Dakle, imamo društvo. Pacove mali, stani! Hajde, beži, Zu! Spašavaj se! Ne! Dakle, Romi, da li si spreman da govoriš? Ne bi valjda želeo da tvoji prijatelji stradaju. Ne smeš da popustiš, Romi. Baština civilizacije Mu, ne smem pasti u pogrešne ruke. Sam si ovo tražio. Počet ćemo sa papagajem. Na moru je teško naći lepo ugojeno meso. Ugojeno? Moja težina je idealna u odnosu na visinu. Opasnost! Čudovište! Ogromno je! Blizu je, ovde je! Šta je sa tvojom prijateljicom? Da li je poludela? Alarm! To je bio Moby Dick, zar ne? Moramo da se oslobodimo! Osjetila sam njegov strah, Romi! Moby Dick se plaši! Ako je kit ufrka, onda nam se svima loše piše! U filmovima, kavez se uvek otvori kada padne na zemlju! Ko je uključio alarm? Šta se dešava? Leviata, to je nemoguće, to je samo legenda. Izgleda
prilično stvarno za legendu, kapetane. Leviathan, to je još bolje od Moby Dicka. Moje stave pravo ka čudovištu. Ej, planirate da ispanite harpu na to čudovište, kapetane? To mu se neće svideti. Moby Dick kaže da moramo da pobegnemo. Vreme nam ističe. Ne mogu, suviše je čvrsto. Moj oštrozubi prijatelju, pregrizi ove konopce, za uzvrat ja ću tebi pomoći. Dobro obavljeno, Satya. Hej, oštrozubi prijatelju, donesi ključeve ovog groznog kaveza i pusti me napolje. Imam grčeve. Izgledat ćeš divno u muzeju. O ne, ne mogu da verujem. Stvari se zakuvavaju, vadi nas odavde. Suviše sam mlad da umrem. Jesi li ti skrenula? Moby Dick će nas spasiti. Dobro, ali ne bez kamena. Moramo da napustimo brod. Moby Dick je ovde. Odvešće nas na obalu. Hajde. Kako si se ti oslobodio? Pikvo tone. Moramo da skočimo brzo. Niko ne napušta ovaj brod. Vaspitano drište, vraćaj se. Imam ga. Idemo. Mamice! Odvedi nas na obalu, Moby Dicke. Ne, odvedi nas na poliju. Razmisli ovome, Romi. Ako to uradiš, bit će to kraj potrage, kraj za mu. Velika baština će biti zauvek izgubljena. Odbijam da žrtvujem ove ljude. Kada bih to uradio, bio bih kao Ahab. Neka moć civilizacije mu vrati ovo ostrvo u život. Zapravo, Romi, savladao si izazov. Savladao sam ga? Ne, naprotiv, izgubio sam kamen. Gluposti, mladi prijatelju. Zaslužio si kamen kada si pokazao da u srcu imaš saosećanja, da nisi ravnodušan prema nesreći drugih i da je grupa nevinih života za tebe bila važnija od okončanja pohoda. Dostojan si nasleđa. Zaista jesi dete sećanja. Faulak! Majtaj Dahani, Mahili Čau Ekhmak. Hoće li me sada neko izvući odavde? Unak, il pari, takla hod! Sloboda! Najzad sam slobodan!
Zdravo, Moby Dicke! Vidimo se uskoro! Nego, reci mi, deda mraze, da nemaš neku čaroliju za mršavljenje, možda? Nažalost, nemam. I Pikvode, kako ti se čini novi dom? Aha! Ponosim se tobom, Romi. Pokazao si da ti je potraga važna, ali ne do te mere da ti zaslepi srce i duh. Čak i najplemenitiji, najpredivniji cilj na ovom svetu nije vredan žrtvovanja nevinih života. Da li znaš priču o develom monahu koji nije mogao da kontroliše svoju pohlepu? Da bi rešio problem, tražio od grčara da mu napravi ćup oko tela. Imao je otvor koji je bio taman toliko veliki da mu prođe glava, ali suviše uzak da bi izašao dok ne smanji težinu. Da li je upalilo? Ne, na kraju je ćup bio taj koji je popustio. Monah se još više ugojio i razbio ga na komade. Nije fair!